Marinković nije želeo da produbljuje ovu temu. Nenad Marinković Gasto se nedeljama unazad trudi da osvoji srce Anđele Đuričić. Ona je prvi par dana imala hladan i odbojan stav prema njemu, a onda je počela da joj prija njegova pažnja i ostavila je mogućnost da uplove u vezu. Noćas tokom emisije Pretres nedelje su progovorili o svom odnosu. Kakav je vaš odnos, upitao je voditelj. Mi smo sada drugari, to je jasno. Ukoliko uđemo u neki dublji odnos, on će morati da promeni odnos koji ima prema drugim ženama. Ja čujem i vidim kako se on ponaša sa ženama ovde. Drugari smo sada, kazala je Anđela. To znači ni da mi ona ni neka druga nemaju šta da traže pored njega, upitao je voditelj. Ne, nema onda druženja sa drugim ženama ako sam ja pored njega, istakla je Anđela. Ja ako budem radio tako kako ona kaže, to neće biti prirodno s moje strane, to će biti nešto nenormalno, rekao je Gastos. Ako ti ne odgovara, nećemo ni doći u tu fazu. Ja sam vrlo jasna kako funkcionišem, rekla je Anđela. Da, draga, u pravu je sve, rekao je Gastos. Voditelj Milan Milošević podigao je Sonija kako bi se osvrnuo na raskid sa Jelenom. Zbog čega ste Jelena i ti prekinuli, upitao je voditelj. Nije ona zrela za ozbiljnu vezu, nikako. Ja sam pokušao da održim neki normalan odnos. Poljubac je došao kasno, istakao je Sonija.